Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su poslednje vesti televizije Jasenica u 2015. godini. Ja sam Maja Jokić. Poslednja ovogodišnja sednica Skupštine opštine Smederevska Palanka, 40. u ovom sazivu, nije protekla u prednovogodišnjem raspoloženju, jer je bilo dosta verbalnih duela i rasprava predstavnika opozicije, vladajuće koalicije i doskorašnjih stranačkih kolega u Srpskoj naprednoj stranci. Ipak, najznačajnije odluke su u vezi sa usvajanjem rebalansa budžeta za tekuću godinu, čime je ovaj akt dobio konačnu formu i iznosi 1,279 milijardi dinara. Takođe, usvojena je odluka o utvrđivanju maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru u Palanačkoj opštini. Prema odluci vlade Srbije, maksimalan broj zaposlenih je 771, a do kraja januara broj radnika u opštinskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama biće 742, što je za 29 zaposlenih manje od dozvoljene kvote. U Velikoj Plani danas je održana 38. po redu sednica lokalnog parlamenta. Na dnevnom redu bilo je 19 tačaka, a u centru pažnje bili su godišnji programi rada i poslovanja javnih preduzeća i ustanova za narednu 2016. godinu. Za vreme novogodišnjih i božićnih praznika radno vreme svih važnih institucija u zemlji biće organizovano po prazničnom režimu, a u Smederevskoj Palanci mnoge ustanove neće raditi, dok će neke od njih biti na usluzi građanima u skraćenom radnom vremenu. Služba hitne pomoći radiće kao i uvek 24 sata. Dom zdravlja u Palanci radiće po ustaljenom prazničnom režimu, što znači da će se pacijentima deliti terapija, ali se pregledi neće obavljati. Apoteka zdravlja radit će 31. decembra u skraćenom terminu, to jest do 18 časova. 1., 2. i 3. januara radit će u terminu od 8 do 15 časova, a od ponedeljka 4. januara radit će normalno. Za Božić će apoteka zdravlja biti otvorena od 8 do 15 časova. Pošta u našem gradu neće raditi 1., 2. i 7. januara. 31. decembra i 6. januara radit će skraćeno do 17 časova. Autobuski saobraćaj poslovne organizacije Lasta Smederevska Palanka saobraćaće po sledećem rasporedu. U četvrtak 31. januara po sezonskom redu vožnje za radni dan, 1. januara po redu vožnje za nedelju, 2. januara po redu vožnje za subotu, 3. januara po redu vožnje za nedelju, 4., 5. i 6. januara po sezonskom redu vožnje za radni dan, a 7. januara po redu vožnje za nedelju. Pored toga, u periodu školskog raspusta od 31. decembra do 10. januara, autobuski saobraćaj neće održavati đačke polaske. Opštinska uprava neće raditi 1., 2. i 3. januara, a od 4. do 11. januara radit će dežurne službe i one službe koje su neophodne za pružanje usluga građanima. Osnovne i srednje škole neće raditi od 31. decembra do 11. januara, kada će se učenici vratiti u školske klupe. Vrtići i predškolske ustanove Čikajova Zmaj neće raditi do 11. januara, ali će 4., 5., 6. i 7. januara dežuran biti vrtić Petar Pan u uobičajenom radnom vremenu. Preduzeće PVV DOO Niš, ogranak Smederevska Palanka, za dane praznika radiće normalno, samo 7. januara neće raditi. Načelnik Solnečno-gorskog rejona Moskovske oblasti čestitao je novogodišnje i božićne praznike predsjedniku Skupštine opštine Smederevska Palanka Slavoljubu Đuriću i svim stanovnicima našeg grada. Poželeo je svima dobro zdravlje, porodičnu toplinu, dobrobit i sreću. I ovaj pregled najvažnijih vesti završavamo informacijama o vremenu. Meteorolozi najavljuju veoma hladne praznične dane. Sutra malo do umereno oblačno, u subotu oblačno, a u nedelju je moguća i pojava slabog snega. Dnevne temperature će se kretati do 0 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Jasenica. Ja vam u ime cele ekipe želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Svako dobro i doviđenja.